Dobrodošli na kanal Životna sila. Kašika maslinovog ulja i limun svako jutro. Evo šta mnogi ne znaju. Sve više ljudi uzima kašiku maslinovog ulja i malo limuna. Neki kažu da im prija, neki veruju da čisti organizam, a mnogi su ovu naviku videli na internetu. Ali postoji jedna stvar o kojoj se veoma malo priča. Ova kombinacija ne odgovara svima, a način korišćenja pravi ogromnu razliku. Maslinovo ulje i limun koriste se godinama, posebno kao deo jutarnjih rutina. Maslinovo ulje sadrži korisne masti, a limun je poznat po svom osvežavajućem ukusu. Međutim, mnogi ljudi prave iste greške, a da toga nisu ni svesni. Kopiranje drugih bez razmišljanja. Neko vidi video na internetu i odmah počne da koristi ovu kombinaciju svakog dana. Ali ono što prija jednoj osobi ne mora odgovarati drugoj. Svaki organizam reaguje drugačije. Uzimanje velikih količina. Neki uzimaju po nekoliko kašika odjednom, misle da će tako dobiti bolji efekat. Međutim, preterivanje može izazvati mučninu, nelagodnost ili probleme sa varenjem. Piju ovo iako organizmu ne prija. Neki ljudi nastavljaju s ovom navikom, čak i kada osjećaju težinu u stomaku, mučninu ili nelagodnost. Mnogi ignorišu signale koje im telo šalje, a upravo to je najveća greška. Loš kvalitet maslinovog ulja. Mnogi kupuju najjeftinije proizvode, ne obraćajući pažnju na kvalitet, a upravo kvalitet ulja pravi veliku razliku. Verovanje da je ovo magično rešenje. Nijedna navika sama po sebi ne može rešiti sve probleme. San, ishrana, kretanje i svakodnevne navike uvek imaju najveći uticaj. Ako želiš da probaš ovu kombinaciju, najvažnije je da budeš umeren i da pratiš kako tvoje telo reaguje. Male količine, kvalitetne namirnice i balans uvek su bolji izbor od preterivanja. Ovaj video je informativnog karaktera i ne predstavlja zamenu za savet lekara. Ako želiš još ovakvih korisnih saveta, zaprati kanal i podrži video.